Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo racionalne algebratske izraze. Ono što ću prvo uraditi ovde jeste da rastavim ovo na činioce. Imamo 2x na kvadrat minus 3x plus 1. Ajmo ovako dole ispod da ih sve rastavimo, pošto ovde ima dosta za rastavljanje. Dakle, ovo ću pisati kao, s obzirom da ovde imam minus 3x, ovde imam 2, ovde 1. Možda je najbolje da zapišemo to kao 2x na kvadrat, pa umjesto minus 3x da pišemo minus 2x minus 1x i plus 1. Dakle, ovo minus 3x smo rastavili na minus 2x minus 1x. To smo radili da bismo mogli da grupišemo 2 pa 2. Ovde mogu da izvučem 2x kod prvog, pa će mi ostati x minus 1. Ovde izvlačim minus 1, u zagradi mi ostaje dakle x minus 1, jer kad izvučemo minus ispred, u zagradi se menja stanje. Pa plus prelazi u minus. Zajedničko im je x minus 1, pa mi ovde ostaje 2x minus 1. Dakle, ovo prvo smo rastavili na ovaj način. Ovde čak može i brojalac da se rastavi, ne znam da li ima svrhe, ako dobijemo nešto isto, onda odmah možemo da skratimo, pa onda kasnije smanjujemo računanje. Pa ajmo da pokušamo, vidjet ćemo. Ukoliko dobijemo nešto odgovarajuće, onda ćemo tako, ukoliko ne, onda ćemo ga ostaviti. Dakle, 2x na kvadrat plus x minus 1. Pa sad ovo x najbolje, dakle, kao 2x minus x. Dakle, 2x na kvadrat prepisujemo, pa pišemo plus 2x minus 1x i minus 1, da je jednako. Ovdje izlačimo 2x, ostaće mi x plus 1 ovog puta, pa imamo minus 1 da izvučemo, ostaće mi x plus 1 u zagradi, pa je ovo u stvari x plus 1 puta, kod prvog mi je ostalo 2x, kod drugog minus 1. Skratit će se 2x minus 1 i 2x minus 1, pa nam je ovo odgovara. Trebalo bi da rastavimo i ovaj drugi razlomak. Ajmo prvo brojilac. Dakle, imamo 3x na kvadrat minus 2x minus 1. Dakle, ovo ću rastaviti kao... Mogu da koristim, recimo, minus 3x plus x. Dakle, 3x na kvadrat prepisujemo, pa ću imati minus 3x plus 1x. Dakle, gledamo da uzmemo neke brojeve koje će nam odgovarati za grupisanje. Ovde mogu da izvučem, ajde izvučit ćemo 3x, ostaće mi x minus 1, kod drugog izlačimo pa samo 1, dakle plus 1, pošto želim da mi ostane x minus 1, ja sam to dobila kod prvog, tako da ovde imamo x minus 1 puta 3x plus 1. Dakle, to je bio brojilac, sad imenilac. Kod imenilaca imamo 3x na kvadrat plus 4x plus 1. Opet ćemo koristiti 3 i 1. Dakle, 3x na kvadrat prepišemo, samo što sad imamo 3x plus 1x i plus 1. Izlačimo 3x, ostaje mi x plus 1. I izlačimo plus 1, ostane nam x plus 1. Dakle, x plus 1 je zajedničko, ostaje mi 3x plus 1. I sad kad smo sve rastavili, zapisat ćemo cijeli izraz. Pa imamo, dakle, za 2x na kvadrat, to je ovo ovde, tu smo dobili x plus 1 puta 2x minus 1, pa kroz. Za imenilac, to je ovo prvo, dobili smo x minus 1, 2x minus 1, pa imamo minus. Za brojilac, ovaj 3x na kvadrat minus 2x minus 1, dobili smo x minus 1 puta 3x plus 1, pa kroz 3x na kvadrat plus 4x plus 1 smo dobili x plus 1, 3x plus 1. I imamo minus, 4x prepisujemo, a x na kvadrat minus 1 je u stvari razlika kvadrata, pa je to x minus 1 puta x plus 1. I ovo će dalje biti jednako. Dakle, sad rešavamo ovako izraz. Ova dva ću pokratiti.
Takođe i ova dva se pokrate i ono što ostaje jeste x plus 1 kroz x minus 1 minus x minus 1 kroz x plus 1 minus 4x kroz x minus 1 puta x plus 1. Dakle, na za sad će biti u stvari x minus 1 puta x plus 1, može sve pod jednu razlomačku crtu. Pa ovdje imamo, dakle, ovo proširujemo sa x plus 1, a ovo drugo proširujemo sa x minus 1. Pa ćemo imati u stvari ovdje x plus 1 pa na kvadrat minus x minus 1 pa na kvadrat i minus 4x samo prepišete. Ajmo da vidimo dalje. Prepisujemo imenilac, brojilac sređujemo. X na kvadrat, kvadrat binoma, plus 2x plus 1, pa imamo minus x na kvadrat, sad će biti minus 2x, pa plus 1 i minus 4x daje jednako. Oslobodimo se zagrade, x na kvadrat plus 2x plus 1 minus x na kvadrat plus 2x minus 1 se menjuje znaci zbog ovog minusa ispred i minus 4x se prepiše kroz x minus 1, x plus 1 daje jednako, x na kvadrat minus x na kvadrat je 0, plus 1 minus 1 je 0, 2x plus 2x je 4x minus 4x je 0. Pa je ovo 0 kroz x minus 1, x plus 1, što znači da je rezultat jednak 0. I ostaje samo da ispišemo uslove. Dakle, ovo x minus 1 ne sme da bude jednako 0, odnosno x ne sme da bude 1, x plus 1 ne sme da bude jednako 0, x ne sme da bude minus 1. Da li smo imali još nešto? Pa imali smo ovo 2x minus 1 kroz 2x minus 1, dakle to ne sme da bude jednako 0, dakle 2x minus 1 ne sme da bude jednako 0, odnosno ovdje sledi da x ne sme da bude jedna polovina, a isto tako ni 3x plus 1 ne sme da bude jednako 0. Odnosno sledi da x ne sme da bude, ovdje bi bilo minus 1 trećina kada se ovo sredi. I dakle, ovo je uslov za ovo rješenje. Dakle, kod ovog zadatka samo ono što treba da se uradi jeste da se pažljivo sve ovo rastavi na činioce, dakle to je najbitnije da biste mogli da ga rešite do kraja. To je sve za ovaj video, pozdrav!